Kroz ovaj konkurs Parking Service želi da utiče na povećanje svesti vozača kako bi bili oprezniji u saobraćaju, pogotovo u zoni osnovnih škola i obdaništa. Osnovci od 5. do 8. razreda trebalo je da u poetskoj formi, odnosno u stihovima, napišu svoje viđenje bezbednosti. Pristigao je ogroman broj radova, pa je žiri bio pred teškim zadatkom. Ipak jednoglasno je odlučio da prva nagrada pripadne Vladani Jovičić, učenici 6. razreda osnovne škole 3. Kragujevački bataljon. Ona kaže da joj nije bilo teško da piše na ovu temu. Bilo je veoma lako, uz pomoć roditelja. Dobro, nastavljaš da pišeš, pisala nešto i do sad ili ovo prvi put? Pisala sam dosta. Druga i treća nagrada također su pripale učenicima 3. Kragujevačkog bataljona Urošu Ristiću i Ivani Jovanović. Učeniku 4. razreda osnovne škole Moma Stanojlović Luki Obradoviću uručena je utešna nagrada jer je napisao dobar rad u prozi, iako je mlađi nego što su pravila konkursa podrazumevala. U Parking servisu i Kragujevačkoj policiji poručuju da će im bezbednost dece u saobraćaju i dalje biti među prioritetima. Mi nastavimo sa tim akcijama. Mi već imamo i drugi đurđevdanski konkurs što se tiče likovnih radova i tu praksu ćemo nastaviti i buduće. Težimo da ostvarimo i unapredimo bezbednost ovih učesnika u saobraćaju, da bude maksimalna i da svaki mogući rizik smanjimo na neki minimalni nivo. Literalni konkurs Parking servisa podržale su školska i policijska uprava, Crveni krst, Dečji hor Amadeus, a u čitavu akciju uključena je i naša medijska kuća.